Naš slogan je neodoljiv ukus sa juga. Znači imamo 90 objekata, 90 je otvaranje u subotu, to je ova Velika Plana, 90 jedinica je u Smederevu, treći objekat već, na Leštaru, zatim idemo na objekat broj 92, to je Požarevac, i 93 je Despotovac. Sve te objekte, a nabrao sam znači neki 5-6, otvaramo u jednom kratkom roku od nekih desetak dana. Znači imamo veoma intenzivno otvaranje maloprodajnih objekata. Do kraja leta trebalo bi da otvorimo i objekte u Beogradu. Znači već se pojavljamo na tržištu Beogradu. Znači će biti uskoro i jubilarni 100. objekat. 100. objekat je upravo tako u Beogradu. Znači planirali smo stepenasto širenje. Ne idemo preskakanje pa da imamo Beograd, da ova mesta zapostavljamo. Znači između već se zna da će to biti Mladenovac, Aranđelovac i tako neka usputna mesta. Širok izbor svoje proizvodnje, znači nemamo ništa što nije naša proizvodnja, sa izuzetkom kačkavalja, znači ono što, da, sa naših farmi, znači to je junetina sa naših farmi, svinje su iz područja Žitorađe, Banata, Srema, znači sa velikih farmi, to nisu otkupi male količine onih neujednačenih kvaliteta. Radimo proizvodnju na dva punkta. Jedan je objekat u centru Niša, to je bivša izvozna klanica Poljopromet, a drugi je objekat 7 km iznad Niša prema Prokuplju. Produkcija je dnevno, prerade negde oko 50 tona. Tu spada samo ono što je prerađevina, ne i meso. Od ovog što ste rekli, znači preporučujemo, evo tu je akcija baš na ćevapima, na roštilju, na pljeskavicama, da, to je prepoznatljivo za jug dole. Na ceni od 299 dinara po kilogramu, gde kupac ima mogućnost da gratis to ispeče na roštilju na čumur, što je takođe naša prepoznatljiva. Mi nemamo nijedan roštilj u svim objektima, nemamo nijedan koji je na struju ili na plin. Znači uvijek idemo na onaj autentičan ukus sa juga. Da, eto je to. Uz to, znači što sam rekao roštilj, imamo veoma popularnu cenu, akcijsku cenu krmenadle, svinjske, vrata sa koskom po takođe ceni 2,99 dinara po kilogram. Onda imamo kobasice, gurmanska se zove i slaninska na 165 dinara po kilogramu, to preporučujem. Roštiljska kobasica 199, ona je bila hit za vreme 1. maja i Uskrsa, ona je u velikim količinama prodata. I tu su i šunke, delikate šunka, pileća prsa, u omotu na poceni akcijskoj 425 dinara po kilogramu. Znači to je nešto što ide u velikim količinama i kupci to traže i prepoznaju. Pretpostavljam da će te akcije biti stalne. Ove cene ćemo sigurno, koje su na letku, a ima neki 20 artikala, držati narednih 10 dana. Posle toga sigurno ćemo imati najmanje kod nekih 15 artikala akciju koja će trajati tokom celog leta.